Glava 2. Čaša se preliva. Slomljenost je međutim tek početak probuđenja. Probuđenje po sebi znači biti potpuno ispunjen do prelivanja Svetim Duhom i to je pobedonosno življenje. Ako bi nas neko ovog trenutka upitao da li smo ispunjeni Svetim Duhom, koliko nas bi se usudilo da kaže da? Probuđenje je onda kada smo u stanju da u bilo koje doba dana kažemo da. Nije egoistički tako reći, jer je osjećaj ispunjenja do prelivanja sasvim i u potpunosti Božje delo. Sve je to od milosti. Sve što mi moramo da učinimo jest da prinesemo naše prazno slomljeno ja i dopustimo njemu da nas ispuni i ispunjava. Andrew Murray je rekao, baš kao što voda traži i ispunjava najniža mesta, tako se njegova slava i sila ulivaju u času kada nas on pronalazi ponižene i prazne. Slika koja je nama mnogima učinila stvari jasnima i jednostavnima je ona o ljudskom srcu koje kao čašu pružamo Isusu sa čežnjom da je on ispuni vodom života. Isus je naslikan kako on nosi zlatni krčak sa vodom života, pa kako prolazi pored, on gleda našu čašu. Ako je čaša čista, on je ispunjava do prelivanja, a pošto Isus stalno prolazi pored, čaša se uvek može prelivati. To je nešto na što je David mislio kada je rekao, čaša se moja preliva. Ovo je probuđenje. Stalni mir Božji koji vlada u našim srcima, jer smo do prelivanja ispunjeni blagoslovom, koga delimo sa drugima. Ljudi misle da umiranje svoga ja čini nekoga bednim, ali upravo je suprotno. Ono što čovjeka čini bednim jeste odbijanje da umre svome ja. Što više znamo o smrti sa njim, to ćemo više znati o njegovom životu u nama i tim više o istinskom miru i radosti. Njegov će se život također izliti preko nas na izgubljene duše u pravoj brizi za njihovo spasenje i na naše hrišćanske prijatelje u dubokoj želji za njihov blagoslov. Pod krvlju. Ima jedna jedina stvar koja sprečava Isusa da ispuni naše čaše dok prolazi pored nas, a to je greh u jednom od svojih 1000 oblika. Gospod Isus ne ispunjava prljave čaše. Bilo šta što potiče iz sebe, kako god malo bilo, jeste greh. Samonastojanje ili samodopadljivost u službi su greh. Samosažaljenje u kušnjama i teškoćama, samodokazivanje na poslu ili hrišćanskom radu, ugađanje sebi u slobodno vreme, osjetljivost, razdražljivost, zamerljivost i samoodbrana kada nas drugi povrede ili uvrede, samosvesnost, zatvorenost, briga, strah, sve to dolazi od ja. Sve to greh i sve to čini naše čaše nečistima. Napomena. Možda će neko upitati da li je ispravno da takve stvari kao što su samosvesnost, zatvorenost i strah nazivamo grehom. Neko je rekao, nazovite to onemoćalost, nesposobnost, slabost karaktera, ako hoćete, ali ne greh. Ako tako učinite, to će nas zarobiti. Međutim, upravo suprotno se događa. Ako te stvari nisu greh, tada se sa njima moramo pomiriti za ceo život. Nema izlaza. Ali ako su ove i njima slične stvari zaista greh, tada se možemo oprati od greha i moći ćemo da doživimo očišćenje i oslobođenje od njega, da se sklonimo pod njegovu dragocenu krv, u trenutku kad postanemo svesni greha. Dakle, te stvari su zaista greh. One proističu iz neverovanja i oholosti, njega skrivajući i ometajući nebrojano puta. Kraj napomene. Sve je ovo ipak bilo stavljeno u jednu drugu čašu od koje se Gospod Isus istog trenutka zgrozio u Gecimanskom vrtu, ali i koje je iskapio do dna na Golgoti, čašu naših greha. Ako mu dozvolimo da nam pokaže šta je u našim čašama i zatim ih predamo njemu, on će ih očistiti u dragocenoj krvi koja još uvek teče radi greha. To ne znači samo očišćenje od krivice za greh, već i od ljage i zagađenja od greha, tako da nema više osude zbog greha. A pošto očisti naše čaše, on ih do prelivanja ispunjava Svetim Duhom, a mi ćemo biti u stanju da se svakodnevno koristimo tom dragocenom krvlju. Pretpostavimo da ste dozvolili Gospodu Isusu da očisti vašu čašu i pouzdali se u njega da vas do prelivanja ispuni. A onda se nešto pojavi, dodir zavisti ili srdžbe. Šta se dešava? Vaša čaša postaje prljava te prestaje da preliva, a ako neprestano bivamo poraženi na ovakav način, onda se naša čaša nikada neće prilivati. Ako treba da spoznamo neprekidno probuđenje, onda moramo da spoznamo način kako da održavamo našu čašu čistom.
Nikada nije Božja volja da probuđenje treba da prestane i da u istoriji bude poznato kao probuđenje u ovoj ili onoj godini. Kada se to događa, to je samo zbog jedne stvari, zbog greha. Baš onih malih greha koje đavo ubaci u našu čašu. Ali ako se vratimo do Golgote i ponovo učimo o sili Isusove krvi koja iz trenutka u trenutak čisti od početka greh, tada moramo i da naučimo tajnu o čaši koja se neprekidno čisti i neprekidno preliva. Onog trenutka kada ste svesni tog dodira zavisti, kriticizma, razdražljivosti i ma čega, predajte to Isusu i zamolite ga da očisti čašu silom svoje krvi i primetit ćete da je takvo ponašanje nestalo, vaš mir i radost obnovljeni, a vaša se čaša preliva. A što više dolazite da se čistite na ovaj način, imat ćete čak i manje ovih postupaka. Ali očišćenje je moguće jedino onda kada se mi prvo slomimo pred Bogom, o čemu je već bilo reči. Pretpostavimo da smo izazvani izvesnim osobinama neke osobe. Nije dovoljno samo doneti naše negativno ponašanje do Golgote. Mi prvo moramo da se slomimo, to jest da pred Boga iznesemo celu stvar i prihvatimo tu osobu i njegove puteve kao Božju volju za nas. Tek tada smo u stanju da donesemo naše pogrešne postupke pred Isusa, znajući da će njegova krv očistiti naše grehe. Kada smo već očišćeni od greha, nemojmo nastaviti da jadikujemo nad njima. Nemojmo biti okupirani sobom, već pogledajmo gore prema našem Gospodu i slavimo ga što je još uvek pobednik. Postoji jednostavan, ali sveobuhvatni vodič koji daje Božja reč da bi regulisali naš hod sa Isusom i da bi nas osposobila da znamo kada je greh ušao. U Kološanima 3.15 piše: Neka mir Božji vlada u vašim srcima. Sve što uznemirava Božji mir u našim srcima jeste greh, bez obzira kako je mali i kakav god bi mogao na prvi pogled mali da bude. Ovaj mir treba da vlada našim srcima ili, doslovni prevod, da bude sudija u našim srcima. Kada sudije zazviždi u svoju pištaljku, igra mora da stane, učinjen je prekršaj. Kada izgubimo naš mir, Božji sudija u nama zazviždi svoju pištaljku. Zaustavimo se odmah, zamolimo Boga da nam pokaže šta nije u redu, priznajmo greh koji nam pokaže i mir će onda biti obnovljen Isusovom krvlju, a mi ćemo nastaviti našim putem sa našim čašama koje se prelivaju. Međutim, ako nam Bog ne daje svoj mir, to će biti zbog toga što nismo istinski slomljeni. Možda smo Bogu rekli samo izvini, kao što bi to rekli bilo kome. Ili možda još uvek osjećamo da je to krivica druge osobe. Ali ako smo izgubili svoj mir, očito je čija je krivica. Mi ne gubimo mir sa Bogom zbog greha neke druge osobe, već jedino zbog svog sopstvenog. Bog želi da nam ukaže na naše postupke i samo kada smo voljni da budemo očišćeni, imat ćemo njegov mir. O, kako je jednostavna, ali pronicljiva stvar kojom upravlja Božji mir. Niko drugi do sam Sveti Duh. Prošli sebični postupci, oko kojih se nikada nismo gnjavili, sada nam se pokazuju i mi ne možemo da hodamo u njima, a da sudije ne zazviždi u svoju pištaljku. Gunđanje, šefovanje, nemar, sve do najmanjih stvari, sve se to pokazuje kao greh kada smo spremni da dopustimo Božjem miru da upravlja našim danima. Mnogo puta na dan, čak i kod najmanjih stvari, mi ćemo morati da se služimo Isusovom očišćujućom krvlju i otkrićemo da hodamo putem slomljenosti kao nikada ranije. Ali u toj slomljenosti pokazat će se Isus u svojoj lepoti i milosti. Međutim, mnogi od nas su zanemarili sudijinu zviždaljku tako često i tako dugo da je više ne čuju. I tako dan za danom i mi osjećamo da imamo malu potrebu da budemo očišćeni i da nema razloga da budemo slomljeni. Po takvim okolnostima mi smo obično u gorem stanju nego što to možemo i da zamislimo. Biće potrebno da naša srca imaju ogromnu glad za obnovljenim zajedništvom sa Bogom pre nego što budemo spremni da zavapimo k Bogu da nam pokaže gde to krv Isusova mora da bude primenjena. On će nam pokazati u početku samo jednu stvar, a naša poslušnost i slomljenost bit će u toj jednoj stvari koja će biti prvi korak ka našem probuđenju.